Izdvojeno odeljenje škole Dušana Radović u selu Temska pohađa 26 đaka od 1. do 8. razreda. Ove godine nastavu pohađaju u jednoj smeni, a popodne imaju dodatne programe. Prema rečima direktorke škole Nataše Branković, učenici posle nastave pohađaju programe prilagođene njihovom uzrastu i kapacitetima škole. Ona kaže da je to obogaćen jednosmenski rad. I on podrazumeva ponuđenih 40 aktivnosti koje biraju nastavnici, odnosno stručna služba u dogovoru sa decom, roditeljima, njihovim potrebama i uz saglasnost roditelja se odrede nekoliko oblasti koje učenici mogu da slušaju posle nastave. Znači, poenta je, to je obogaćen jednosmenski rad, tako se pravilno zove. Kad završe sa redovnom nastavom i sa časovima, oni mogu sad, to je u slobodnoj formi škole, da ostanu još 2 časa ili još 4 časa i da sa njima na stručan način iz nekih interesantnih oblasti ili da to bude pomoć u učenju ili informatička pismenost ili zdravstveno i fizičko, rade stručni ljudi. Jedan od programa koji će se realizovati je i Internacionalni dan. Ovaj program namenjen je učenicima za upoznavanje sa geografskim, istorijskim i drugim karakteristikama izabranih zemalja. Mlađi će biti, imaće aktivnost 2 puta nedeljno, po 2 časa će ostajati, a stariji razredi imaju 2 vrste aktivnosti. Jedna vezana za informatiku, gde će takođe 2 puta nedeljno ostajati i 2 puta nedeljno je International Day, jedna veoma zanimljiva aktivnost koja povezuje više predmeta i vezana je za predmete koji se polažu na završnom ispitu, a kao kruna svega toga je taj International Day gde se prikazuju rezultati te aktivnosti. Ove godine jednosmenski rad organizuje se u 204 škole i 111 izdvojenih odeljenja tih škola. U Pirotskom okrugu, osim izdvojenog odeljenja škole Dušan Radović, ovaj program realizuje se i u osnovnoj školi Hristo Botev u Dimitrovgradu. Ovaj pilot projekat biće praćen i vrednovan. Koristiće za pripremu novog strateškog dokumenta za razvoj nacionalnog sistema obrazovanja. Jedan od ciljeva ovog programa je i povećanje broja škola koje će raditi u jednoj smeni.